Igrač Atlanta Hawksa i kapiten košarkaške reprezentacije Srbije Bogdan Bogdanović je sa 20 poena, 4 skoka i 6 asistencija predvodio njegov tim do pobjede u gostima kod Chicago Bullsa. Atlanta je u trećoj četvrtini vodila sa 17 poena prednosti i nije bila ugrožena do kraja utakmice. Igrač je zadovoljstvo razgovaram sa Bogdanom Bogdanovićem i to posle jedne vrlo lepe i važne pobjede na Chicago Bullsima. U slučajnici smo posle utakmice. Bogdane, čestite na ovoj pobjedi, tvoja odlična igra, ubacivo si trojke i sve drugo, kako tvoja ocena ovog susreta? Hvala lepo. Drago mi je to samo da smo pobedili, drago mi je da sam i ja odigrao dobro i da smo pobedili, tako da eto, nema šta drugo da dodam. Sve si lepo rekao. Na prethodnje je bilo 38 poena, takođe protiv Baksa. Radimo, trudimo se, svaka utakmica je bitna, stalno neko novo dokazivanje. Da li tu razmišljate, pravite nešto da kažem, brojite neke, da kažem, kalkulacije? Pa ja mislim da nama nema prostora za kalkulacije. Nama je važna svaka utakmica, jer deseti smo. Mislim da ne možemo da ispadnemo iz play-ina. Teško, dosta teško, a da se pomerimo gore možda na deveto, imamo neke šanse. Inače, evo, kažem, mnogi, ovo je tvoja najbolja sezona karijere. Pa nadamo se da nije najbolja. Vidit ćemo Do sad najbolja, pa će još biti najbolja, još bolje. Do sad najbolja, pa... ne znam, ona Easter Conference Finals mi je bila nekako draža što se tiče i ekipe i atmosfere, više je bilo onako pobeda, sličan neki poenterski učinak, tako da vidjet ćemo kako će ovo se završi. Naravno, oči Srbije bit će uprete 28. jula 5:15 Lille, Francuska, utakmica košarka Amerika i Srbija. Ti znači znaš već raspored za olimpijadu, ti si spreman? Pa da. Čekaj, u 5:15 protiv Amera 28. Lokalno vremenu 28. jula, da. Znam da smo bili, da smo izvučeni u zajedničkoj grupi i znam da 28. je prva utakmica, to sam znao, nisam znao da je 5:15. Čekaj, po ovom vremenu ili po našem? Po lokalnom, znači u Francuskoj i Srbiji. U Francuskoj i Srbiji u 5:15. Ovdje 10:15 ujutro. Dobar termin, nećemo imati ovaj jutarnji trening, nadam se, bit ćemo sveži. Šta očekuješ, šta bi očekio te utakmice? Šta to sad će pratiti cijel sve, da kažem, i u Americi, i u Srbiji, i svuda. Očekujem, ne znam, spektakl. Očekujem spektakl. Za tebe je to normalno, igraš NBA igračima stalno, znači, da li znači da nema neko iznenađenje onda tu? I da li još bitno ko će još sve da se odazove i kad se sklope te kockice? Pa iskreno, mnogo je rano, sad pričam o tome. Ja sam ovde glavom, trenutno. Iskreno, mislim, znam da smo, eto, kažem, izvukli Amere i znam da igramo 28. prvu utakmicu. Znam da imamo i te pripremne neke utakmice. U kontaktu sam sa Takijem i Karijem i sa ostalim saigračima. Komuniciramo, privodimo sezone kraju, pa ćemo onda da se fokusiramo na reprezentaciju. Imate uskoro snage, si utakmicu ću da pitaš Nikolu onda da li je rešio za olimpijadu, da će da re... Pa, jel dolazi ovde, on još ili... Jesi ga ti pitao? Jesi ga pitao? Idete vi kod njih. Jesi ga pitao? Ja sam ga pitao, rekao još je rano. Tad je rekao još je rano. Pa eto ti odgovor, pa i meni će isto da kaže. Vjerovatno čeka da se sve završi. Vjerovatno, pa da. Kaže, ali... Nadamo se doće, naravno, mislim. Vidjet ćemo, polako. Što se vas tiče, još neko ko imate i Dallas i Minnesota i Nuggets, znači imate ovako... Težak raspored, ali to su dobri izazovi. Pokazali ste sve, možda pobedite, znači... Da pozdraviš, šta kažeš navijačima, gledalcima? Uvek ih pozdravljamo, hvala im što su došli i večeras ovde u Chicago u velikom broju i neizmjerno im hvala što nas podržavaju putem društvenih mreža. Takođe i, eto, drago nam je da ih imamo. Bila je važna pobeda za Atlanta Hawks, naime očekuje se da će upravo Atlanta Hawks i Chicago Bullsi igrati u prvoj utakmici play-ina jedan protiv drugih. Ako Atlanta bude na devetom mestu na tabeli, onda bi bila i domaćin na svom trenu na utakmici protiv Chicago Bullsa u toj prvoj utakmici play-ina koji počinje za 14 dana.